I highlighter služi da se ono, da izgleda ovako. Znači ja sam ovako, a ti žmuriš i samo stavljaš. Da, nisi pa i počeš ja obrve. Ja, treba i češljamo. Da, ako ovaj video skupi više od 100.000 lajkova, Marija mene šminka. 100.000 neće nikada bude. E, ako video skupi 1.000 lajkova, Marija mene šminka. Može. I da ti čupam obrve. Nećeš da čupaš. I veliki pozdrav ljudi, ja sam Dule, a ovo je Marija. Došao je taj dan da ja ostanem make-up artist. Moj prvi model će biti upravo ova dotična ovdje, ajmo. Tvoja devojka. Da, moja devojka. Pa izvolite u salon. Hvala. Ona će sad prvo mene da nauči šta sve se tu koristi. Kao što sam ja nju učio u onom prošlom videu da vozi auto gdje ona ništa nije bila upoznata sa automobilom. Ajmo iz početka. Šta sve ovdje imamo? Ovdje imamo kremu koju stavljaš pre svake šminke. Dobro. Onda imaš ovu bebe kremu koja je kao puder. Dobro. Stavlja se na lice posle toga. Senku za obrve. Imamo olovku za obrve. Jebe. Imamo češelj za obrve. Češelj za obrve. Da, da. Češelj za obrve. Ja ne koristim češelj za kosu. Imamo kremon. Ne stavljaš skroz, znači do kraja. Ne priješ odavde. Moraš polako, nežno, da. Neću ja to. Da ti ubijem, da te oslepim. Ne meri se to ne. Od ovog možeš da me oslepiš, od toga ne moraš. Pa stavljaš senku. Senku, gdje to ide? Pa na kapir. Aha. Korektor. Highlighter me ovo još interesuje. E pa ja nemam highlighter, ali imam rumenilo. Ajde. Ali to je isto kao. E, da. Znači možeš da... Rumenilo možeš da stavljaš s ovim, znači ovako. Stavljaš na jagodice. I na kraju stavljaš maskaru na oči. I to je sve. Znam isto kao što je ona znala kad sam joj objasnio kako se vozi auto. Znam, znači prvo ide ova krema. Jest. Kako to nanosim? Prstima. Prstima, po celom licu. Da. Znači uzimamo kremu. Me zanima na to ćemo da liči. Dobro. Ne moraš baš to kreme došale. Znači neće moj da se odlaže. Hoćeš i ti da ustaje krema. Mogu da stavljaš. A ti ne opraz. Oh my god. Ako posle ovoga budete zainteresovani za neku make-up uslugu, možete me kontaktirati na Instagramu Dule Play. Još ne morate pritisniti. Da, pritisniti. Da, da. Da, da. I ovo, ne oči mjesto. A možda treba još? Ne. Ne, ovo je sad sam u kremi. A ovo ima da ti traje. Ede ju da. Ovo će biti najdugovečnija šminka. Dobro, smo završili. Smo završili s kremom. Stavio si mi bio i na oči. Sad dalje da staviš prvo ovu bebe kremu. Sve siješ. Ne mora, mislim, ne mora piše ništa, nije da se, isto rukama. Da. Ali koliko da ne stavim? Da ne stavim puno ko prošli put, ono. Ajde ti stavi. Dobro. Pa što si tu? Zbog da ti zlepio. Ne, došao ne, to uzmeš. Došao da se tako ne radi, nego uzmeš prstom pa malo po malo, imaš pa razmažiš. A ovo doće kao paleta. Trebala si mi u levu ruku. Ajde, ne toliko. Spusti. Malo uzmeš, ali moraš to sve lepo da razmažiš. Svuda? Pa da, ali ne stavljaš sve odjednom. Lepo razmaži, ovo je tako pomalo. Pa razmazao sam, bre. Dobro, evo, stavi pomalo. A što mora sve ovo, taj ti slojevi, to je ispod? Znači ćeš moći ti ovo da spereš. Evo ću to da skinem. Ali zanima da se će da vidiš. Da, to pupe. A daj, gdje si to? Pa jesi normalan. Pa nije ostalo ništa, bre. Si normalan. Razmaži lepo, to treba da se upije. Pa upiju. Ja sam sreća, pa je krema. Više nego pute, joj, jeste mi preko obrva. Pa rekla si svuda. Ne stavlja se preko obrva. O Bože. Sad stavljaš senku. Ali prvo da podvučiš ovu liniju ispod obrva, da populiš ovaj. Nemoj da praviš veliku liniju, da bi budu obrve kao kod tebe. Ovo je pritiskat nogu, malo. Sad prvo napravim liniju. Da. Čekaj, ovo kako se ovo zove? Ovo, kao za obrve. Svi joj praviš liniju? Nije, ali ima neki drugi nas. Ima neki drugi nas. Nema, nije neki nas. Ma mora da ima neki. Nema, ajde. Pa neće. Ajde, ovo ga ide, nima. Ja sam nogu stavio.
Jo, Borko, gde smo mi čitali? Inače se trudim da našminkam što bolje, ne šminkam ništa loše. Pa ne meraj se. Izvini, ne mogu da se kontroliš. Čekaj, mnogo se slabo. Dobro. Ne treba to mnogo da se vidi. Ali bolje, da se ne vidi da mogu vidjeti. Gledaj sad, ovaj deo, taj tu, znači sve do ovog dela. Pa ja to ne vidim. Vidiš, ovaj deo, sve do ovog vode na početku dela, crtaš ovom. Senčiš ovom senkom, da. A ovom senkom svetlijom, to napred. A prvo tamno mi je? Da, prvo je tamnije, onda stavljaš na krajeve, znači ovdje ovako tu. A meni je jasno šta je treba da postignem s ovom. Crtaj dole gdje ti je ova druga linija. Pa do kraja sam, ima i više. Ja sam mnogo otišao. Ne, zabrisat će se. Jer samo da te naučim da me šminkaš. Ne moram ja da se šminim. Jel, čekaj sad. E sad, to stavljaš na početak. A istom ovom uzimam? Ne, uzimaš svetlom. Istom tom četkicom uzimaš, ajde. Pa to te pitam. Jo, on je, brati, i pored ovo. Ali... Dobro. Jo, bože nešto. Ajde. Vidi, stavi ovdje ovako ispod. Staviš, znači, kad crtaš, evo. Pa ti si na... Pa ja moram da ti razmaraš. U stvari, slušaj, nacrtaš ja i ovako tu i ovdje. I ispod obrva povučeš liniju i na oči staviš. Dobro. Ali onda sve to razmažeš, ali blago, nemoj da nogu pritiskaš. Juuu, šta? Aha, sam ga namazao, druže. Stari, razmaži sad to sve. Rukama, da. Samo tu. Dobro, zgori ovo. Ujebo te. Sigurno nije za tebe prstiva. Ja moram ovo češće, zanimljivo, kreativno, da, još da imaš različite boje, pa onako ti napravimo onako. Aha. Plavo, zeleno, narandžasto. I sad, kolena. Evo ovako, evo je ovo najveća trebica. Biraj sad kojom ćeš senkom. Najdrčaviji. Da, što će se primijeti. Pa ovdje stavljam, tu, po tome, znači po puno stavljam. Pa ovdje gdje sam ovo. Da. Čekaj, pa hoću ja više boja, to sam htio. Tu da ide više boja. Jo. Znaš kako to ima da bude? Cool. Kad ti to ne sad, vidiš, posle ovoga ima samo ovako da se šminiš. A jo, što je dobro, čekaj. Kako je sam uveren. Ljubičasto, srebrno. Jo, izvini. Ajde, čekaj, sadi. Šta sad radiš? Ništa, drugo oko. A šta kad se izmešaš, kako ovo si ja jednom četkicom sve? Pa što ne mogu? Pa sve se izmeša. Dobro da vidim. Možeš tako da ideš posle u grad? Mnogo sam ti kremu stavio. Gde, brate? Što? Pa gde ti brknem ovako. Pa dobro, ako misliš da će te povrediš, nemoj. Samo da znaš, ovo ne smije da ode u oko. A šta je to, gde si to stavio? To je liner. A gde to ide? Koliko bliči? A dobro, tu ćeš zažmuriš. Da, ali ide sve da mi ode u oko. I zažmuri i dok se ne završi tretman, ti ne otvara još. Pa otvori klizove mi ruke. Kako ćeš ti onda da me daš mi? Pa opraću ruke, ovo sad snimamo. Tako, izlačiš liniju ovdje pa... Ja, to je ono omiljeno. Kao, ovako, izvučeš. Ali nema mnogo da staviš. Ovako, da i to bude mačkasto. Nemoj da mi stavljaš blizu oko, peće me. A ne znam, a ne mogu od tvoja gena crta sunce ti jebe. Kako je, nikako. Ne slušaj ti je kako si izražao. Znajte, pa sam, joo, mnogo ode, ček, ne, pa ništa, ni na šta ne liči. Nema veze, obrisaću. Ukvarno kao da sam te četkicom, obrisat ćeš, likovno. Sad stavljaš maskar. Nije lako da se naš minuti. Dobro, šta sad? Ti kažeš da mi treba vremena. Šta sad radim? Da se naš minuti. Sad vidiš koliko treba vremena. Dobro. Daneš na... Trepavit. Treba žmuriš? Da. Pa žmuri. Pa ovako da trepćemo. Ti stavljaj maska, ali drži. A ti to sama radiš? Čekaj. Izvlači. Aha, znači ja samo ovako, a ti žmuriš i ti sama staviš. Ode gore. Je, nije loše, nije loše što je otišlo ovako gore na kapak. Dobro, ajde. Daj drugo, a vidi ovo sam ga, znači malo sam vrati. Ne, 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 rukama još će gore biti. Ajde. Aj sad. Da Bog ide mlako u gru. Dobro, neću više. Jo, majko, bila... Ujevo te, kolike trepavice. Duge, do zemlje. Sad stavljaš rumenilo za kraj, uzmi ovo svetlo. A to je ono kao highlighter.
Nije, highlighter me uverilo, nije isto. Dobro, pa i highlighter služi da se ono, da izgleda ovako, ovako da izgleda. Kao Dodge tool i Burn tool. A ti si pratio? Photoshop. Ti si pratio kako se... Pa ne, to se... Pa gledam ja. Ti gledaš da ovaj se... Ne, kako se šminka. A i znam, u Photoshopu se tako naglašavaju ovi... Ovo su senke. Još me zanima da vidim sebe kako je gledamo, da te ne vidim ništa. Sad ti budu... Nemoj mnogo! Pa mnogo! A sad mogu da razmažem. Razmažem ćeš posle rukama, ajde. E, ja bolje da sam šminkao neozbiljno. I bolje bi ispalo nego ovako ozbiljno. Jel nema više ništa? Da, ostalo je ovo da mi staviš ovaj sjaj u boji. Viš kako je šminkati se teško? Kako je da se šminkati? Što ovo curi? Tako treba, ajde. Šta sad? Stavljaš na usne. Što na usne? Pa kao karmin ja stavljaš, ovo je sjaj. A ovo te kao karmin? Da, ovo je sjaj. I pocijela usta? Da. Pa da mi nisi dala ovo. Ovo ne, ovo je ne. Stani. Ovo je tvoja greška. Ovo je jako ovo te. Evo svinja. No, sad ti stavila sunski. Ja, a kako? Pa ne, ovo kad... Prosto liči. Kad izvučem odavde, mnogo ima. Nema veze, učište. Ja sam grešila. Samo nisam pravila ovakve greške. Ti si muško je dušo. Da, nisi pa i počeš ja obrve. Ja, treba iz češljama. Pa da se razmaže lijepo. Pa sad razmazuje se samo. Pa, mora da se razmaže, da bi bilo svetlije, ne bude tamno. Jel vidiš kako je naporno kad se šminkam? I ti meni posle kažeš što se toliko dugo šminkam. I to je bilo sve za danas. To je bilo sve, obrati se gledalcima našim dragim. Jao, Bože, našto ličim kako si me našminkao. Da man mogu da idem u pozorište da glumimo ono dvorsku ludu. Može. E, možda mi daš taman. Ovo je, a nije loše u stvari. Pa dobro. Mogu da šminkam za mature? Za mature, da. Joo! Dobro više. Našto ličio? Joo! Bože, sačuvaj. Ko djavo. Ovo je više za Halloween, ovaj. Da, ovo je za noć veštice. Mnogo si stavio kreme, zato mi se sad sve ovako razmazalo. Krema na početku, ona je sve sje, a inače ostalo je sve. Možda nisi ni trebao da stavljaš kremu, s obzirom da ima... I to bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste gledali ovaj video do kraja. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Iako je video, kao što sam rekao, skupi 1000 lajkova, Marija...